Đuća Depikolo zvane, to je staro bodulsko prezime, mi smo direktni potomci Franko, pa to... imamo i grb. Ne, vi, kako se zvano jadiš? Nini, pa jadim se. Pa pripučuje to prezime Depikolo zvane. Pa ča pali prezimenu? Pa ništa pali, smešno mi je Depikolo zvane, smešno prezime. Pa, smešno, nikad nisam čuo. No kako se ti prezivaš? Ćuk. To stvarno nije smešno, če je je. Sigoga se da imate i grb znaničaj na njemu. Jaj, kako se ono ufendiš. Te... Pa nisam te mislila uvrediti, pa nisam čuo prezime. Pa samo sam, nisam se rugat, smesam se. Nemoj se zajedno jaditi. Ti se mene ne domišljaš. Pa kako ne? A sam se trećili na Petrovoj? Ja, na Tace, oko ja, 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 ja. Ja, bila si ti ona tvoja jedna prijateljica, onako... Konkretno. Dušanka! Dušanka, baš ja! Je, baš se mi pismo pisala. Ja? Ja. Čaješ s njom? Niš. Kada je? Va Pančevo. Čo dela Va Pančevo? Niš. Živi. Ona je s Pančeva? Ja. Boču, dragi, ki bi rekla. Ja sam već mislila da je zdobrite onako. Ne znam kako bi su ljudi zdobrite, ali ona je s Pančeva. A ne, ne baš gita, onako na Dobriću, onako konkretna. Ne, ona je, baš je šestna ženska. Je, je, mojom prijatelju se ona jako pježava. Ja, ona je zgodna, je odušena. Je, je, za kiju voli, konkretno. Da. Je. On je rekao da mu je ona super, a ja sam mu rekao da tebe nini do kolena. Ja? Ja. Vidio sam te tamo, stala si... Tamo spred Crekvi, ja, ja, nekako... Ja, tamo stojina. Bila si tamo nekako stala, tiha, povučena. Ja, ja sam još to tako. Ja? Ja mu govorim, ovo je sigurno jedna ženska od malo besed. Još to tako. Ja? Ja? Bože, ja baš sam od malo besed. Če ti mučiš? Ja. Kako smo se našli, ja sam misli. Nekako volim ti, muški, ti mučiš. Dakle, rezime današnjega dana. Sve je pasalo fantastično, počelo je s memorialnim turnirom Briškula Trešete za Kopeta, podjedili su Jakotić i Zrinšćak, drugi su bili naše snage Kalčić i Žigulić i treći Felić i Vukelić. Dalje se je nastavilo kuhanje kotlića, natjecanje va kuhanju gulašova kotliće. Sabralo se 9 ekipi. Prvi su bili kompanija simpatičnega Ivana Kanepečla z Rupi Trubilići. Drugi su bili naši susedi Tuka z Leprinca. I treći je bil Lesalpe. I na kraju dana sve se to popratilo sa izlaganjem našeg lokalnih OPG-i i na kraju dana je bila predstava Kasabjaka Mario Lipošek Baktifjaka Irena Grdenić. Koliko je bilo posjetitelji na predstave? Pa bilo je, gledalište je bilo popunjeno na predstave, tako da smo zadovoljni. Evo, hotel bi samo još malo zahvalice na lovačko društvo Kobac Lovran i lovačko društvo Lane Opatija na doniranim mesu za kuhanje i zahvalio bi se i poznatim kuharun gospodin Miloš Dekleva, gospodin Časlav Matijević i gospodin Kristijan Kosnik, poznati kuhari naši. Evo. To? To je to. Okej. Okay.